every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Shoo people. Shoo people. Shoo. Cipelići. Trag od papira. Je li prošlo tih 15 minuta? Nije još, Charlie. Moraš biti strpljiviji, Charlie. Igraćemo se praćenje tragova po pravilima. Pa znam, ali Skituljak je otišao tako davno. Odmakao je ko zna koliko do sada. Vreme je išteklo. Krenimo. U međuvremenu, duboko u šumi. Vjerovatno su do sada počeli da prate trag. Dobro ću ih namučiti. Evo parčeta papira. Evo još jednog. I ovde. Pokupite ih i dajte meni. Nećemo da prljamo šumu. Povuda! Na ovu stranu! Bolje da nastavim, inače ćemo uhvatiti. Kao da sam čuo neke glasove. Mora da sam pogrešio. Ma nije važno, vratimo se zadatku. Ništa bolje za kondiciju od vojne vežbe. Čekaj, šta je ovo? Đubre! Sramota! Ovu šumu treba počistiti po vojnički. Kogod da ovo baca, treba ga uhapsiti. Prijavit ću ovaj slučaj Mileku čim se vratim u bazu. U međuvremenu naši poznanici su naišli na čistinu punu cveća. Zaista je božanstveno. Izvinite, ne pravim paniku, ali postoji jedan problem. Nema nigde više papirića. Charlie u pravu. Ovo bi moglo da bude i ozbiljno. Ozbiljno? Kako to misliš, Milek? Pa nema papira pred nama. Nema papira ni iza naš. Mislim da smo se izgubili. Skituljko je već stigao na drugu stranu šume i prilegao da malo odrema. Zdravo, Skituljko! A, šta? Vidi samo šta sam našao. Neki neodgovorni klipan je celu šumu zasuo papirićima. O ne, Devetaru, ja sam bacao papiriće. Igrali smo se praćenja tragova. Milek i ostali su ga sledili. Pa baš tako. Sigurno su se sad i izgubili. Kako ćemo ih sad naći? Prepusti stvar meni. Imam ideju. Još malo pa će mrak. Zar ne možemo nešto da učinimo? Hej! Čujete li me? Pa to je Devetar Cokulić. U pravi čas. Hajde, društvo, izgubili ste se, jel? Nema brige. Ustajte sad i pratite moj glas. Ima da vas izvedem iz tog žbunja za tili čas. Jeste li spremni? Marš! Leva, desna, leva, desna, leva, desna, samo tako. Pratite glas. Leva, desna, leva, desna, leva, desna, leva, desna, leva, desna, leva, desna. Eno ih! Ovamo! Najzad ste izašli. Ajde, pođimo im u susret. Mnogo vam hvala što ste nas spasli, Devetaru. Bilo mi je zadovoljstvo, Pirueto. Mene samo nije jasno šta se desilo sa tragom od papirića. Pa sad, pa palo nam je na pamet da će vam se više dopasti ako budete pratili ovakav glasan trag umjesto onog od papira. Devetar je pročistio grlo, a mi smo se zabavili. Zar nije tako, Devetaru? Shoo,